nemaju više ni da, životni prostor, kolika je to količina ljudi. I pitanje je danas, prvim danima proleća ti migranti dolaze u Srbiju. Stižu u Srbiju i to je strahoviti bezbedonosni rizik za našu zemlju. Jer, kao što vidimo, Hrvati ne dozvoljavaju ulazak u Hrvatsku. Hrvatska policija ih tuče i ubija da bi im nabila strah. To je zadatak koji je Evropska unija dala Hrvatskoj, da se dokažu kao graničari u odbrani granice. Vedrana Rudan je gostovala u Hitvitu sa Aleksandrom Vučićem i rekla mu u lice, na što on ćuti, rekla mu je, Hrvatska policija je dobila nalog od Evropske unije da ubija i tuče migrante. Pazite, Vučić ih prima široke otvorenih ruku. U Mađarskoj može da pređe jedan dan. I mi nećemo biti usko grlo. Kako nećemo? Mi smo usko grlo, mi smo jedan trajni centar za migrante. To moraju ljudi da shvate. A ja ću objasniti zašto dolaze migranti kod nas. Dublinski sporazum je potpisan i svaki povratak migranata se plaća. 10, 20, 30 hiljada evra. Vučić je sigurno, prema informacijama koje ja imam, 15 hiljada evra se plaća za svakog migranta koji nam vrati. Da je tražio 30 hiljada, ja mislim da bi mu posle malo natezanja dali. Znači, na 20 bi mu dali na kec. 15.000 po čoveku. Procena je da ima oko 600.000 lica koje oni žele da vrate iz Evrope u Srbiju. Što je 9 milijardi evra. Ako se sećate, Aleksandar Vučić je najavljivao investicioni plan od 12 milijardi evra. Pa je sada Zorana u svom posljednjem intervju Nedeljniku rekla 9 milijardi evra investicioni plan. To tačno odgovara toj cifri. Najverovatnije su to novci koji su trebali da završe u budžetu po osnovu readmisije, ali su završili na nekim privatnim računima i pod forme zaduženja, a nama niko nije rekao gde se mi zadužujemo 9 milijardi evra za taj njihov nacionalni investicioni plan, pod formom zaduženja oni će sa tim novcem da u stvari radi infrastrukturu i da dodatno zaduže Srbiju. O sami od sebe. To je najverovatniji taj plan. Znači, jer se cifre poklapaju. Ja sam pitao Sinišu Malog, sad ćete da čujete moje poslaničko pitanje. Pitao sam Sinišu Malog, samo sekunda, Stanović, ovde je Mali, evo ga, da mi kaže koliko je novca planirano u budžetu za 2019. godinu po osnovu readmisije za povratak migranata. Siniša Mali kaže da u vezi sa prihodom budžeta po osnovu najavljene readmisije obaveštavam vas da davanje odgovora po predmetnom zahtevu nije u nadležnosti ministra finansija. Pa on, znači, praktično u budžetu nema tu kalkulaciju. Za budžet Republike Srbije nije predviđena kalkulacija kao što nije predviđen priliv budžeta i za 2020. godinu po osnovu readmisije. E sad pazite, readmisija se plaća. Aleksandar Vučić je bio deo vlade 98-99. Njemu je poznato da je tokom 90-ih Srbija po osnovu readmisije dobijala novac od Nemačke. Kosovski Albanci, državljani Republike Srbije, su tražili politički azil u zapadnoj Evropi, mahom u Nemačkoj. I Nemcima to predstavlja finansijski trošak. Znači moraju da im daju mesečnu nadoknadu, moraju da im obezbede stanove, oni su i socijalni problem i bezbedonosni problem, jer dodatno još rade neki sitni kriminal ili već krupniji kriminal, neće ništa da rade jer već primaju socijalnu pomoć, žive od toga i od kriminala, i jeftinija je varijanta bila da ih vrate u Srbiju. Plaćali su 15.000 maraka u početku i autobusima su ih vraćali, i kad dođu, pređu mađarsku granicu, nemačke policajce vrati, preuzme ih naša policija i mi ih pustimo da se vrate nazad. Pa su kasnije uveli aviolinije, pa su ih avionima vraćali, 22.000 maraka se plaćalo. Evo, sećam se to sa aviolinije. To je sve išlo u budžet. 7 milijardi maraka tokom 90-ih, tako je Srbija finansirala svoju tekuću likvidnost, sve je završavalo u budžetu. To Vučić zna. Gde sada završavaju novci po osnovu readmisije za povratak migranata? Gde završavaju? Ne završavaju budžetu Republike Srbije, Siniša Mali je to jasno rekao. Znači, to je nečija privatna kombinacija. Možda se plati na razne načine, možda se plati, uplatite mi na ovaj privatni račun, ili mi dozvolite da mi prođe 5 brodova robe. Pa se dogovori sa Kolumbijcima i da prolazi roba. Da stigne u luku Hamburg, sebdu iz nemačke službe napišu i to je to. Znači, ja ne znam kako to funkcioniš, ali vam kažem da to nije došlo uopšte da legalno Nemci plate iz svog budžeta, da je korisnik naš budžet. To je jedan veliki problem. Znači, oni su nas izdali i još su na tome zaradili.
A pritom, svi ti migranti koji dođu, mi već smo imali slučaj na zadnjim gradskim izborima da su upisivana lica očito turske, kurske, ne znam već koje nacionalnosti. Da, imali smo veliki skok. Dole na teritoriji, znači biračka mesta gde je Karađorđeva, gde je Gavrila Principa, Marka Kraljevića, znači tom potezu su upisivana lica koja nikad nisu živjela na tim adresima. Upisivana u birački spisak. To su sutra glasači. Znači, neko želi da otera sopstvene građane, zato što više njima ne može da manipuliše i da dovede migrante, zato što sa njima može da manipuliše. Ali znate šta će biti problem? Ti migranti hoće u Nemačku. Kad im dođe nemački neki policajac kod nas, sakupi ih i pokaže, ne možete u Nemačku, vi ovde ostajete. Kako ostajemo ovde? Po Brnabić, Vucic, oni potpisali da vi ovde živite. Znači, vi ste potpisali gde ćemo mi da živimo. A, pa gde je taj Vucic, gde je ta Brnabićka? Sad ćemo mi malo njih dobesimo. Šta će migranti da polude? A vidite koji je to sad izazov. Migrant ne može krivično da odgovara. Kako mislite? Da biste vodili krivični postupak, vi morate da utvrdite identitet tog lica. Nijedan od migranata nema dokumente. Ne postoje dokumenta kod njih. Znači oni dolaze bez ikakvih dokumenata, prijavljuju se i traže azil. Uzima im se otisak prsta, oni popunjavaju generalije, zato su najčešće svi rođeni 1.1. Kažu ime koje žele i kažu iz koje države dolaze. Ako izvrši krivično delo, bez obzira koje je krivično delo, i ako bude uhapšen, može da bude zadržan u pritvoru, ali recimo u roku 6 meseci, znači mora da se pokrene postupak protiv njega, ne možete ga duže držati, ali vi ne možete utvrditi identitet. Da. Recimo, on kaže da je iz Sirije, da, podatke, vi pošaljete Sirija u ratu, uništene knjige, pitanje da li će vam iko odgovori ili će vam odgovoriti da ne može da vam potvrdi identitet. Vi posle 6 meseci njega morate da pustite, bez obzira koje je krivično delo izvršio. A imate ljude koji su dovedeni u stanje da su ljušture. Jer su svašta preživeli. Došli su iz rata, imali su težak život. Odakle god da dolaze, hiljadama kilometara su prepešačili i njima je sve jedno. Oni imaju potpunu ravnodušnost. Da li će ubiti ili biti ubijeni. Svugde širom sveta za 50 evra možete nekog migranta da platite i izbošće čoveka bez problema. Vi to znate. Znači, ja imam, komuniciram sa ljudima, znači, gde god, u kojoj god su zemlje došli, evo sad sa zadnje informacije, dobio iz Kanade, identično je ponašan. Ono što sam dobio kao podatak jeste da je veliki broj njih korisnik narkotika. Veliki broj korisnik narkotika. Skoro svi koji su završili u CZ-u su korisnici narkotika. Imaju iracionalno ponašanje, totalno. Znači, nezabeležena, recimo, kod nas. I kad ih je 35 bilo, dok su bili koncentrisani zajedno u sobama, pravili su ozbiljne probleme. Znači oni čim su u gomili, a vi morate da ih držite u gomili, jer samo tako možete da ih kontrolišete, vi ste praktično stvorili geto da oni care. Sad zamislite situaciju Obrenovac. Popune se kapaciteti 4.500, odjednom se stvori nekoliko stotina hiljada, to možda se desi u roku od 2-3 nedelje, nekoliko stotina hiljada migranata u Srbiji da bude, i sad ih ima 20.000, oni više u Obrenovcu nemaju gde da spavaju i kreću problemi. Sad zamislite recimo kriminalci srpski, koji svi podržavaju SNS. Da li oni, na primjer, razumeju da će oni da ih pojedu? Imaćete, recimo, ako su Iračani, na primjer, uzmem hipotetički, ili Sirici u Obrenovcu, imaćete nekog Mehmeda koji je Escobar Obrenovca. Njemu ne mogu da priđu. Oni ne prodaju svoje. Ne možete mu prići da ga ubijete. A s druge strane, poješće sve. Biće jeftini, imaju neograničenu količinu ubica i poješće sve. Znači, ljudi koji sad podržavaju SNS bi to trebali da znaju. Jer su svi kriminalci iz SNS. Pa šta mislite, recimo, fudbalski navijači? Koji se skupe idu na utakmicu. I sad njih ima par hiljada jednih i drugih. I svi se sklanjaju ispred njih. Zamislite kad krene 50.000 migranata u marš. Kako će se svi sklanjati od njih? Ko će da stane protiv te sile? To su naoružani. Imaju noževu najmanju ruku. Vi ovo što pričate, to je apokalipsa. To je opasnost koja može da nam se desi. Jer pogledajte, četvrti migrant, recimo, gde su migranti u bilo kojoj zemlji. Da li u Marseju, da li u Parizu, da li u Briselu, da li u bilo kom gradu. Pogledajte recimo slike sa proslave Nove godine po Berlinu, pucaju šenluče iz pištolja u svim centrima gradova. Napadaju ljude već po bela dana. Pogledajte eksploziju silovanja. Ima jedan zanimljiv slučaj, pošto se od nas to krije. Nedavno sam saznao od jednog prijatelja. Škola gde idu pripadnici romske nacionalnosti. Negde u Zemunu oko saobraćajne škole. I naši cigani su masovno ispisali devojčice iz te škole. Zato što su u tu školu doveli migrante. To sam čuo, znači istina. Mahom su stariji, mislim mahom su stariji, nešto su stariji u proseku 5 do 7 do 10 godina stariji od tih devojčica koji su recimo 14, 15, 16, 17 godina uzrasta. Ispisali su ih zato što su izložene
napadima i seksualnom uznemiravanju strane migranata. Čak je bio jedan slučaj, jedan se posekao prsnoj krvlju na jednu devojčicu i rekao ti si sada moja. Pa je bio i okršaj između lokalnih cigana i migranata. Roma i migrana. Pa svejedno, mislim, to je naša reč. Dobro, nego mi ajdi da ne bi se neko osjećao. Naravno, to nije pogledano. Ja, po meni, ciganin je normalnije. Ja planiram da odem, znači, u Zemun polje, u to naselje, da obiđem, da razgovaram sa lokalnom zajednicom romske populacije i da odem da obiđem tu školu. Znači, ja nisam znao za taj podatak. Pazite, ja sam kao narodni poslanik, sam to prvi put čuo pre neki dan. A nigde toga nije bilo u medijima. Znači, koliko se stvari od nas kriju. Ozbiljan problem. Sad zamislite drugi paradoks. Koliko će da vredi imovina? Ajde da naselimo migrante na Dedinje. Užičku ulicu gde je najskuplje vile su. Znate koliko vrede te vile posle toga? Da ih 10.000 dođe. Nula dinara. Da, to sam u Americi. Evo ovde u Beogradu na vodi. Džabe plaćate 7.000 evra, ako ispred budu gomila migranata, ne možete da izađete napolje. Ja bih preporučio ljudima kojima prete izvršenje. Evo, preti im izvršenje, hoće da ih isele iz stana, da zovnu 10 migranata i da im daju papir, evo vi ovde možete da živite narednih 2 godine, ne sme niko da vas izbaci. Znate kada će da se sprovedi izvršenje? Neće nikad. Sve i da i policija pohapsi, ima da odu da izbodu tu izvršiteljku. Ajde da vidi Mirjanu Dimitrijević da ih izbaci. I neće odgovarati. Znači, ko će da ih iseli? Vi to morate da shvatite. Znači, to nisu uopšte stvari za šalu. Ja sam šokiran i frapiran koliko se od naše javnosti krije i šokiran sam izdajom svih naših političara. Jer ne smeju da se zameraju Evropskoj uniji, ne smeju da se zameraju Sorošu, jer su svi Soroševi na političkoj sceni Srbije, žele da ih instaliraju na vlast i puštaju namerno kad dođu migranti, računaju Vučić će pasti zbog besa srpskog naroda, jer to može da bude okidač kao što se desi u Crnoj Gori. I onda će oni doći na vlast, a mi nećemo da se zameramo i onda super, mi ćemo sa migrantima, jel te, da nastavimo dalje da radimo kombinaciju. Čekajte, ljudi. Znači, svi to svesno znate i ne upaveštavate građane o ovome. Znači, ovo je par excellence jedno od najznačajnijih pitanja i izazova s kojima se suočavam. Pre godinu i po dana kad sam upozoravao, svima je delovalo kao neka futuristička, daleka, nemoguća stvar. Već sada sve više ljudi me ozbiljno shvata. Mi sad imamo proteste u mnogim gradovima, spremaju se protesti, naročito na severu Srbije, znači po Subotici i po nekim drugim gradovima, gde je sad već koncentracija migranata velika. Imali smo brojne proteste i incidente u prethodnim periodima. Šid, Banja, Koviljača. I pitanje je dana kada će zaista, kad krene s proleća novi talas, svima nama tad postati jasno šta je to Novo Srđan pričao. I svi će da zovu i kažu gde bio onaj čovjek, bio je u pravu. Mi moramo da se probudimo pre nego što se to desi. Nama treba već sada reakcija. A ne napad na migrante, odmah da se razumemo. Ne napad na migrante. Mi nemamo problem sa njima. Mi imamo zajednički interes. Mi želimo da oni odu u Evropu, oni žele da odu u Evropu. Mi treba sve resurse da stavimo, da im pomognemo da tamo odu. I da zaobiđu Srbiju. Znači, tako je, da zaštitimo da oni nas zaobiđu, a sve ove koji su ušli u Srbiju, maksimalno ih guramo u Evropu. Dublinski sporazum mora da se poništi i da se procesuiraju i da odgovaraju lica koja su ga potpisala. Jer mi to moramo sprečiti.